Ovaj obrazovni kompleks u centru Doljevca sastavljen je od vrtića i školske zgrade. Sagrađen je na mestu bivše montažne barake locirane uz staru školsku zgradu. Srednja škola ima mesta za 200 učenika, od kojih će polovina biti upisana u dva odeljenja gimnazije, dok će ostatak činiti đaci dva odeljenja ekonomske škole. Znamo šta nam je činiti, ali evo, večeras ću sesti sa svojim timom da prođemo sve ono što smo danas čuli i da ispozivamo sve one kolege u Vladi Republike Srbije i relevantnim institucijama da već sutra i zaista sutra, već u subotu, uradimo neke stvari i ja da nastavim posetu Nišavskom okrugu i radujem se da se vidim ovde sa još dosta ljudi, sa još dosta lokalnih kompanija i da zajedno razgovaramo o daljem razvoju Nišavskog okruga. Ovo je, rekao bih, jedan grandiozan projekat i sinergija lokalne samouprave i Ministarstva privrede, vrednost više od 2 miliona evra, konceptualno je praktično vezano i za osnovnu školu i za preškolsku ustanovu Lane, gde imamo oko 120 dece. Ovde ima, ako se ne varam, 4 kabineta i 8 učionica za naše đake. Ministar Ružić najavio je da će, zahvaljujući Svetskoj banci i sredstvima države, naselje Pukovac, koje se nalazi na teritoriji opštine Doljevac, dobiti novi vrtić vredan 34 miliona dinara, čime će lista čekanja biti znatno smanjena. Doljevac će, kako je rekao, dobiti i novu kompletnu srednju školu, za što je već urađen elaborat.